Jednom na stazi stvori se mu. Ko žuriš, každe lovcu, možda si negdje pronaš na lovcu. Idem da doznam. Lija sve duva. Zašto ješ kuću toliko čuva? E, kuće trice. Veli vuk zap. E, ja bi svoju za janje dao. Idem s tobom jer volim šalu. Hoću da vidim ježa budalu. Budalo jezu, vodi vi soju, da tako cijeni, straćaru svoju. Ko